Da li će se javiti ko? Nadam se da je greška. Idemo na ono naše. Dobro večer, dosta bre više. Dobro večer, moje ime je Zoran Kesić, a ovo je emisija 24 minuta koja će od večeras trajati oko 30 minuta i imati dva bloka reklama. Evo ga prvi. Izvinite zbog ovoga, ok, možda jeste malo naglo došao ovaj blok reklama, ali eto, neće se ponoviti, ok. Idemo sada na drugi blok reklama. Šalim se. Možda ste primetili da nas nije bilo skoro 3 meseca i 6 minuta koliko su trajale reklame. Naime, svo to vreme bili smo na odmoru na Borskom jezeru i pravo da vam kažem, već je pomalo počelo da biva dosadnjikavo, te smo rešili da se vratimo. Mislim, 3 meseca. Neko pravilno proceni da je 2,5 dana tamo puna kapa i na kraju i ne ode. I postaje stalno nervozan jer nije išao na letovanje. A idi čoveč, opusti se malo, ko ti brani. Srećom, nismo vam ni bili neophodni jer su pojedini događaji bili mnogo zabavniji od naše emisije. Evo našeg stalnog segmenta. Dogodilo se na tadašnji dan. Ministri i premijer autobusom su putovali u Niš na svečanu sednicu vlade. Ali Ivici je bilo najteža. On je poslednji put Ivice kad si dolazio iz pravca Niša ka Beogradu autobusom, bilo kad si iz Žitorađe prešao u Beograd. Ova ekskurzija pokazala je da Vulin i dalje ne sme da pobedi Vučića u šahu. Jesam jednom, ali sam uspeo jednom na 1000 partija, ali sam uspeo tako što sam pomenuo ko se sve još uvek nalazi u našim javnim preduzećima. I toliko se iznervirao sam i ja pobedio. To je... Da je Stefanovića i Selakovića i dalje teško razlikovati, što potvrđuje i ovaj Selfaković koji vidite. Kao i da je Dačić, od kada je postao šef diplomatije, Miljacku, sem na srpskom, naučio da peva i na bosanskom. Svečana sednica inače je organizovana je povodom 100-godišnjice izbijanja Prvog svetskog rata. Srpska vlada je, poput naših slavnih predaka, ovom vožnjom autobusom jasno pokazala da je i sama spremna na najveće žrtve. Nema izlaska dok ne završimo. Slušajte vi Dačića 3 sata u autobusu od Beograda do Niša kako peva. Pa kaže... Ne može nama niko ništa, jači smo od sudbine, mogu samo da nas mrze, oni što nas ne vole. U obnovljenoj zgradi Geozavoda konačno je predstavljena spektakularna maketa Beograda na vodi. Maketa je dimenzija 5,5 sa 3 metra i čak i mi koji stalno nešto kritikujemo ovoga puta imamo samo reči hvale. Ljudi, ja sam se nagledao maketa i maketa, ali ovo je stvarno fascinantno. Ne znam da li ste videli, ali oni su napravili i malecko drveće i klupice i brodiće. Stavili su onda čovečuljke da šetaju tamo po ulicama. To stvarno deluje kao prava maketa. Ona je već otvorila veliki broj radnih mesta. Dakle, ovo 6 maketara, zatim 8 radnika koji su uneli maketu u zgradu, onda fotograf koji je slikao maketu za bilbord, kao i ovaj momak koji je najprelepio bilborde, a ubrzo potom ih i skidao.
Kamo sreće da je ovakvih maketa više. Možda bi valjalo razmisliti i o sklapanju makete obnovljenog Obrenovca i ostalih mesta oštećenih u poplavama. A i maketa brzih pruga ne bi bila na odmet. A, pardon, to je već stiglo. A, da. Premijer Srbije Aleksandar Vučić konačno je predstavio javnosti detalje ugovora sa Etihadom. Etihad se obavezao da investira do 100 miliona dolara, što znači 40 miliona dokapitalizacije, što je izvršeno, dakle, njihov zajam pretvoren u kapital. Dobro, ne moramo sad baš detalje ugovora u detalje. Recite vi nama, je li taj ugovor dobar ili loš za nas? Ja mislim da nikada niko nije mogao ni da sanja da će da prođe ovako dobro i na ovakav način. Dobro je. Čekajte, nemoguće da su obe ugovorne strane dobro prošle. Ugovor je toliko dobar za nas da Arapi već protestuju tamo ljudi zbog štetnog ugovora po njih. U svakom slučaju, dugujemo jedno veliko hvala, ahval, alahvala, hvalah, ahavla, našim galantnim prijateljima iz Etihada. Ceo svet, pa tako i naša zemlja, upali su u maniju snimanja videoklipova koji su doprinjeli širenju svesti o postojanju osoba koje se polivaju ledenom vodom. Među njima je i Čedomir Jovanović, kome ne može da promakne ništa što se dešava van Skupštine. On je odlučio da ovom prilikom javnosti predstavi gotovo čitavo svoje biračko telo. Pred ovim hrabrim momkom je još puno izazova. Da osvoji Karakorum. Da istetovira Žarka Koraća u prirodnoj veličini na leđima. I možda najteži od svih, da ponovo nekad pređe cenzus. A, da. Dobra vest za sve koji su uredno plaćali TV pretplatu. Ukinuta je. Ali odlična vest za sve koji nisu plaćali TV pretplatu. Opušteno. Šta vas briga? Od čega će RTS sad da finansira reprize serija? Nagradni fond slagalice i rimske toge Žike Šarenice. Ovom odlukom vlade, nekadašnje redovne platiše TV pretplate i zvanično su proglašeni za budale. Izvinite, ali jesu. Mislim. I konačno, ali najvažnije, najpoznatiji ruski glumac Gerard Depardieu posjetio je Srbiju i sastao se sa premijerom Aleksandrom Vučićem. Kupio sam svojim nedržavnim novcem, da ne brinete, srpsku korpu, kako to kažu, tu su dve ili tri boce našeg vina i ostalih proizvoda, da gospodin Depardieu to može da proba. Lako je njemu da čašćava okolo ruske glumce. Sigurno nije godinama plaćao TV pretplatu. Nakupilo se. Gerard Depardieu je u Beogradu obišao već spomenutu maketu, zatim Skadarliju i Ivana Tasovca. I zanimljivo, najviše od svega mu se dopao Tasovac. Pst, non, monsieur Depardieu, ce n'est pas pour manger. Puj, puj, puj. Je li neko video Tasovca u posljednje vreme? Toliko o događajima koji su iza nas, prelazimo na aktuelnosti. Referendum o nezavisnosti Škotske mogao bi, iskreno se nadamo, da obezbedi legitimitet i mnogim drugima koji žarko žele da se osamostale. Juče Krim, danas Škotska, sutra Katalonija, preko sutra, zašto da ne, Republika Srpska, mada možda bolje ne Republika Srpska. Ne znam da ste videli kako izgleda na mapi. Na šta ovo liči? Pozdrav našim gledocima u Banja Luci. Uostalom, kako bilo ko može da bude protiv nezavisnosti, protiv samostalnosti, protiv slobode? Zar biste sprečili vašu ćerku tinejdžerku da ode iz porodičnog doma u stan nekog čike i osamostali se? Ko može da zameri Nikolini Pišek što hoće žena da se ocepi od onog bulevara? Ima li većeg ponosa nego kada vaše čedo krene svojim putem? Ideologiju imate, osjećate to sami. Jer to tako mora. Poraslo dete, osamostalilo se. Hvala.
nemojte, nemojte. Zaista treba podržati svačije pravo na samoopredeljenje i svima dati mogućnost da, ukoliko žele, nastave sami. Neka cveta hiljadu cvetova i neka mora sve potope, neka se glečeri rasture, neka gromovi polude, samo da rata ne bude ludila među ljudi. Čekajte, zašto sad ovo? Čekajte, šta? Ne, ovo je nešto drugo. Ovo je naše. A čekajte, a šta će? Sutra je i Vels da traži samostalnost. Pustit ćete čerku kod onog maturog perverznjaka. I što bi iko gledao bulevar bez Nikoline Pišek? Neka ne cveta hiljadu cvetova i samo da rata bude. Dobro, možda sam malo preterao. U ostalom, čujte, sve tuđe nezavisnosti su podjednako srećne, a sve naše su tužne na svoj način. Hvala. Naši najbolji košarkaši osvojili su srebrnu medalju na svetskom prvenstvu u Madridu. Medalju je zasluženo dobio i naš večerašnji analitičar, tim menadžer košarkaške reprezentacije Srbije, Nebojša Ilić! Nešo, dobroveče. Dobroveče. Koliko su nam ostali sportovi uopšte bitni sada kada smo ponovo postali zemlja košarke? Pa jesu, bitni su. Da. Ali prvo košarci. Dobro. Da li bi možda drugi sportisti mogli da se preusmere na košarku, jer šta sad, šta još mi imamo? Pa krenuli smo. Da. Kako će neočekivani ovaj priliv srebra u Srbiji uticati na standard građana? Pa, da ti kažem jednu stvar. Evo, ja sam donao medalju, pa ti da proceniš. Srebro. Koliko je interesantno. Dobro. Dobit ćeš i ti zlatnu, ali ima vremena, polako. Polako, porašću i ja. Ovo je velika čast. Evo, možemo je staviti ovdje košolje, nek se slika, dok si ti tu i naravno vratit ćemo posle. Nešo, vi niste muzički menadžer, vi ste tim menadžer. Ali kako vam se sviđa ovaj izbor nezvanične himne naših košarkaša, kompozicije ove grupe THC, Igra i pobedi, brzo nam se vrati i donesi kući zlato što se zlati? Mislim da je ta... bukvalno, mogu da kažem, himna legla kao i ova srebrna medalja. Toliko se svidjela momcima posle i narodu i naciji, tako da je to, znači, kao da je pravljena za ovaj turnir, za ovaj Mundo Basket. Pa jeste. I pravljene. Da. Čestitke, naravno, momcima iz grupe THC. Pretpostavljam da su igrači slušali tu pesmu i da su se nekako imali vremeni da se razonode. E sad, koliko su bili disciplinovani košarkaši na ovoj veoma uspešnoj ekskurziji? Jel su bile žurke po sobama, ali neko divljao, se Raduljica tetovirao? Samo posle utakmice. Samo posle utakmice. Raduljica, evo da otkrijem, ide sutra na tetovažu. Novu. Ne zna se ko je. Ne zna se. Ne. Je li dalje pušta bradu? Stala je brada. Pušta, ali je stala. Do evropskog prvenstva iduće godine. Aha, dobro. Znam da su vam svi igrači dragi podjednako kao nadprosječno visoka deca, ali priznajte, koga ipak najviše volite? Pa, ne mogu da se opredelim. Kao, sve su moje deca. Ne, svih 12 je disalo kao jedan. Ja, da malo pređemo zbiljnije, svi su kao jedan bili, počeši od Saše, kao vođe nekog stafa i igrača, tako da smo od prvog dana od Koponika, negde 7. jula, funkcionisali kao jedan, što je pokazao jedan ozbiljan uspeh i ovu medalju koju je, možemo da kažemo, malo ko očekivao. Kako ste uspeli da postignete tako dobru atmosferu u timu? Ovo govorim sad kao gledalac, kao navijač. Da konačno ponovo vidimo ono drugarstvo, onaj smeh, ono bodrenje na klupi. Pa sve su to, da kažem, zdravi momci. I ne treba tu mnogo neke filozofije, ali jednostavno mislim da smo imali jako dobru energiju svi zajedno. Saša kao selektor im je neki svoj igrački mentalitet, inat i energiju prebacio sve ono što ste vidjeli na terenu, a mi smo tu bili kao, ne mogu da kažem kao servis, ali kao pratići neki ljudi koji smo sve to držali pod kontrolom. Veliki uspeh naravno i za vas. Koliko će vam sad, Nebojša, teško pasti što nakon ovakvog velikog uspeha morate da se vratite u Zvezdu? Pa i tamo me čeka veliki uspeh. Pa će emisija biti ponovo... Radite leti? Pa radit ćemo ako treba. Doći ću onda i na leto. Dobro, pazite šta ste rekli. Kako ste uspeli onoliko da odvalite Brazilce? Pa ja kažem, kad smo mi došli u Madrid, komentarisali smo, odjednom je počeo neki totalno adrenalin da radi kod svih. I pokazali smo, rasli smo iz utakmice u utakmicu. I onako mogu da kažem da ekipa je svakog dana...
bila sve značajnija i značajnija. Tako se verovatno i osjećalo ovde. Mi nismo imali taj, nismo znali kako je ovde, ali jednostavno u Madridu su nas, kako smo pobeđivali, sve veći i veći publicitet davali srpskoj reprezentaciji. Mislim da su igrači pokazali pravi onaj inat, borbeni inat kako se bori za jednu zemlju, počeši od Grčke pa preko Brazila i na kraju protiv Francuske. Finale, ja sam već jednom spomenuo, to je, mogu da kažem, jedna dobra nagrada za celu ovu generaciju. To su jako mladi igrači, jedno veliko iskustvo za sve nas i mislim da je jako lepa perspektiva i pred Sašom i pred celom ovom ekipom koja je bila u Španiji. Hvala ti, hvala vam, ili ti već kako od. Dobro, može. Evo, na kraju i našeg stalnog segmenta pod nazivom Kume Izgoreti Kesić. Pitanje postavlja kum Saša Đorđević. Da li je tačno da vas je Nebojša Ilić upoznao svojevremeno sa vašom suprugom Sekom i ako jeste, kako ste mu se kasnije osvetili? Tako što sam pokazao sliku jednu crno-belu na kojoj smo zajedno ja u nekoj ekipi od nekih 14-15 godina. Jedino tako, ne mogu drugačije sa njegovom Prince Valiant frizurom koja je apsolutno katastrofična. Lepo videti. Pa, Nebojša, od kada je ova slika i šta vas povezuje sa Saletom, sem činjenice da obojica ni ranije, a pogotovo sada, niste opterećeni savršenom frizurom? Ne znam se ko je koga kopirao, ali jednostavno vidim da se spremao za ovu emisiju. Da. Šalim se malo, ova je ekipa 85. ili 86. godina, to je na Radničkom, na Crvenom krstu, pošto smo tamo počeli i Saša i ja, i posle je krenulo dalje. Znači, tu je bila prva neka selekcija koja je pripadala, kasnije smo se okrenuli Zvezdi. Saša je jako kratko bio u Zvezdi, za informaciju. Procenili su da nije talentovan. Ne, neki kažu da je uzao opremu i da je otišao. Aha. Ima i ta priča. Dobro. Jednostavno, tako se splet okolnosti, on je prešao u Partizan i putevi se razilaze i to je to. Dami gospodo, sada svi znamo kakav sjajan imamo tim, iako su neki možda pre prvenstva i sumnjali. Bila mi je čast da upoznam menadžera tog tima i legendu Crvene zvezde koji je zaslužio ovu medalju. Nebojša Ilić, dami gospodo. Zvoli. Hvala ti se prošao. U nastavku emisije gledat ćete ekskluzivni intervju sa kumom našeg analitičara. Pravo iz Venecije, gondolom sa tri nagrade u 24 minuta. Vuk Ršumović, ali pre toga... porasle reklame. Osamostalile su. Nekad je bio samo jedan blok ovolitski, sad ima dva. Evo ga drugi! Šalim se. Hvala. Može aplauz. Veseli se, gledaoče, Srbija više nije samo zemlja makete Beograda na vodi, već je ponovo zemlja košarke. Možda je skočio evro, ali skočio je vala i štimac. Pada standard, ali pali su i Francuzi. Zakucava nam privreda, ali zakucava i Kalinić. Svi smo nešto teli, ali jedan je teo. Ovaj uspeh ne bi bio potpun da ga svojim prisustvom nije uveličao i čovek koji donosi sreću gde god se pojavi. Na finale protiv Amerikanaca stigao je u 5. minutu utakmice i... i tako. Hvala svima. Hvala, deca, ajde, javljajte se kući. Popijte po neku kao što treba. Hvala, vidimo sutra. Vidimo sutra. Porasla, deca. Propila se. Predsjednik Nikolić je, kao što smo čuli, iskoristio priliku i da košarkašima promoviše svoju domaću rakiju Bajčetinku. Naravno, svima dobro poznat slogan njegove destilerije. Popijte po neku. Ekskluzivni intervju sa selektorom košarkaške reprezentacije Srbije, Aleksandrom Sašom Đorđevićem, napravili smo u za njega netipičnom ambijentu, daleko od linije 625, u kancelariji Košarkaškog saveza Srbije. Pogledajmo!
sale, pre svega čestitke. Postigli ste kao reprezentacija ogroman uspeh, uprkos tome što je predsednik Košarkaškog saveza gospodin Dragan Đilas. Koji je ključ vašeg uspeha? Hvala na čestitkama. Pa, mislim da je mnogo stvari i mnogo ključeva postoji, ali ono što je možda najvažnije, neki iskreni direktan odnos sa svima, kako sa mojim ljudima u stafu, kako ovde su ljudima iz Saveza, ali pre svega sa igračima, mislim da su oni to prepoznali. Koliko bi nam neka od onih vaših čuvenih trojki u poslednjoj sekundi pomogla u finalu protiv Amerikanaca? Nijedna. E sad, Crnci, jako snažni, jako skočni, brzi, neuhvatljivi, da li se možda u nekoj budućnosti planira uvođenje Crnaca i u našu ekipu? Ne, samo ako dođu sa mora, onako lepo osunčani, ali mislim da se ne planira. Mislim da nema potrebe za tim, ovo su momci pokazali da nema potrebe za tim, ima potrebe za većim radom, za većim insistiranjem na poboljšanju tih baš kvaliteta što imaju. Tokom većeg dela prvenstva igrali smo stvarno odličnu odbranu. Ipak, jedna osoba je konstantno uspevala da probije tu odbranu. Sale, kako zadržati Tegeltiju van slačionice? Nikako. Zatvornim vratima, ali on je čovek koji proživljava sve ovo na jedan emotivan način i dugo godine je tu uz nas. Ali to je bio jedan od najtežih možda zadataka svih nas. Čuli smo za Tegeltiju, a kako zadržati predsednika Nikolića van slačionice? Pa nikako nema potrebe za tim. Potpuno je okej što je došao i što je čestitao momcima, što nam se gleda u finalu. Mislim da je svima bilo jako drago. I doneo nam je dosta sreće u finalu. Kako ste uspeli da motivišete naše mlade igrače, pogotovo ako znamo da današnju omladinu ništa živo ne interesuje, sem Facebooka, MySpace-a, Twita, drndaju one telefone, b***ih aplikacije? Pa i moji igrači su po ceo ti dan na telefonima od kad se probude, čak ni stalno su ispod stola, ja se kao pravim da ne vidim, šalju poruke i tako dalje, igraju igrice. Bogdanović je na 18. nivou, ne znam nijako je igrice i tako dalje. U jednom trenutku sam pomislio da ga izazovem, međutim vidio sam da je to potpuno nemoguće. Njega i ko je bio tu, Jovke ili mali Luka Mitrović u to vreme. Stalno su oko toga, stalno su oko toga. Na svu sreću, taj telefon na treningu ni nije u rukama i na utakmici, tako da bar tih par sati se igramo košarke. Videli smo da je bila dobra atmosfera i super je što ima puno smeha, ali moram i da vas pitam, ko vas najviše nervira u timu? Jel da je Štimac? Nije. Štilike. Nije Štilike. Štilike ima odnos prema dresu i prema radu, fenomenalan. On sam sebe najviše nervira kad nešto pogreše. Nije me niko nervirao od njih, niti ja mislim da selektor ima pravo da ga neko od igrača pre svega nervira, jer jednostavno to ne postoji. Konačno, hvala Bogu, imamo sjajnu bekovsku liniju, ali moram da vas pitam, da li su možda bekovi podložni stresu od ostalih igrača, s obzirom da mnogi dosta rano oćelave, Nebojša Ilić, Saša Bradović, ne znam da li vam još neko pada na pamet? Meni više niko ne pada na pamet, jeste, njih dvojica su jedini koji su pod tim stalnim stresom i zato su izgubili kosu tako rano, ali sva sreća, ovi naši novi, Boga, imaju čekinjice opasne, tako da ta frizurica je stalno se namešta pred slobodno bacanje, pred izlazak i tako dalje. To je, što bi rekao Stefan Marković. Dobro. Sale, ako znamo da ovo srebro sija zlatnim sjajem, kakvim sjajem bi sijalo eventualno zlato da smo ga osvojili? Sijalo bi pravim zlatnim sjajem. Mi smo svi takmičari, pa ne stajte nam na muku. Koliko je slavljeničku atmosferu u avionu pokvarila činjenica da je sa vama leteo i glumac Sergej Trifunović? Samo je doprineo da smeha bude još više, pogotovo kada je posle 10 minuta leta počeo skandira uprava napolje. To je bilo, kaže, mora nešto negativno, sve je lepo, kaže, daj nešto da u našem fazonu. Moram da vas pitam, da li je i vama kao Muti Nikoliću sve ovo normalno? Pa nije, ali se težilo ka tome. Nadam se da će postati normalno. I ja se iskreno nadam, bit će jako teško, ali čeka nas još veći rad. Hvala najlepše. Hvala vam. Naravno, ne osvajaju samo orlovi medalje i priznanja. Ima tu još životinja, eto recimo vuk. Auuu!
što smo se obradovali vestima sa Filmskog festivala u Venici, gde debitanski film našega Vuka, film Ničije dete, osvojio glavnu nagradu i još neke nagrade. Vuk, inače, nije ničije dete, on je Ršumovo dete, pa i sam je pomalo Ršum. Dami i gospodo, Vuk Ršumović! Bravo! Evo ga, Vuče, čestitamo! Hvala. Svaka čast. Prvo pa muško. Tako je. Mislim, dete jeste ničije, ali je dečak. U tom smislu muško, kažem, da. Pa kako je to ničije dete? Da li je reč o istinitoj priči ili opet nešto izmišljaš? Pa ja volim da izmišljam, ali ovde je istinita priča u pitanju. Da. Znači, istinita priča o jednom dečaku koji je, eto, na kraju 20. veka u Evropi odrastao među vukovima i nekako su ga lovci našli i doveli nazad u civilizaciju. I i eto. Uhuti ga za mnom, uhuti ga za mnom! Nema epilepsiju, može da hoda, samo nije navikao na obuću. Nije glup, ali selektivno reaguje na zvuke. Ima otpor prema kuvanoj hrani, ali na kraju uvek sve pojede. Nema razvijen jezik, vrlo slabe potrebe za socijalizacijom i komunikacijom. Nema neke izglede za razvoj. Film ste snimali toliko dugo da je ničije dete umeđu vremenu postalo ničiji momak, završilo ničiji fakultet i evo već traži ničiji posao. Što se toliko odužilo, kinta ili nedostatak para? Pa, jedno i drugo, da. Nismo imali pare, ali na kraju vidiš da nisu pare bitne. Da. Na kraju, u stvari, to nije važno. Koliko dugo je prošlo od početka do kraja snimanja? Pa, 7 godina od kako sam ja počeo da istražujem priču, a kada smo došli, odlučili da snijemo film, prošlo je godinu dana. Država je, pretpostavljam, stala iza ovog filma. Koliko je morala? Kad kažem stala iza, mislim baš iza tamo negde. Diskretna država, malo te ni ne osjetiš da je tu. Da. Snimajte, deco, da vam ne smetamo. Da. Je li tako bilo? Pa, bilo je tako, da. Na kraju jesu nas pomogli koliko su morali. To smo videli, ministar kulture vas je odmah primio čim ste osvojili nagradu. Da. Tasovac, je li donao bar čokoladu za ničije dete? Pa nije, ali je uporedio je taj naš uspeh sa uspehom sportista. Jeste. Eto, znači rekao je kao evo, konačno i u kulturi da se desi nešto što možda se uporedi sa uspehom sportista, ali opet su nas onda košarkaši posle zasenili, posle par dana i to je to. E sad, festival u Veneciji, glamur, crveni tepih, šljocaju, blicevi. Za nas plavi tepih. Plavi tepih, pa dobro, zamišljam Borka Tomović, blista u kreaciji Aleksandra McQueena. Ti ono tvoje, opušten fazon, tek sam se probudio. Tačno. Ničije dete, izgubilo se, niko ne zna gde je. Pa ne, jedan drugar je rekao, kad je video fotke, rekao je, vi svi izgledate kao da ste došli da se slikate s Borkom. To je tako bilo. Da, pošto je Borka došla, onako je bila je možda previše glamurozna za taj neki trenutak, ali dobro, to je sve okej. Jeste osetili stvarno neke čari tog glamura o kome svi možemo samo da maštamo? Ima li toga ili je to samo iluzija? Pa ima, mislim, to je ono potpuno ludilo festival. Znači, dođeš tamo prvo što si u Veneciji, ne možda veruješ gde se nalaziš, znaš. Mislim, taj ceo ambijent je potpuno genijalan, a pritom se sve to dešava, dolaze neke zvezde, ovo ono, ti si tu sve po strani, onako malo to sve gledaš. Po strani, strani, ali cap, tri nagradice. Cap, tri nagrade i onda od malo osjetiš i ti to glamur. E, sad, koje ste sve, u stvari, nagrade osvojili, nikom tačno nije jasno. Ajde, čujemo. Osvojili smo nagradu Fedeora, nagrada kritike evropske i mediteranske za najbolji scenario. Osvojili smo nagradu Fipresci za najbolji film svih pratećih programa festivala u Veneciji i osvojili smo nagradu publike koja je glavna nagrada nedelje kritike. Dobro, dok se hvališ više. U stvari, hvali se, baš te briga. Hvali se. Ovo je, gledaoci, najveći uspeh našeg filma u 21. veku. Molim vas. I nek se hvali, dečko. Ajde, bogati. Beogradska premijera je kada? Na festu. Dami i gospodo, Vuk Ršumović, Ničije dete. Evo ga. Čestitam. Hvala ti. Bilo je ovo G
Bila ovo, dragi prijatelji, sve za večeras. Vidimo se sledeće nedelje. MVP svetskog prvenstva je neki Amerikanac, ali MVB, Most Valuable Beard, ili ti najkorisnija brada, svi znamo ko je. Brašolica! Brašolica, bože!